za granice svjetlosti. Danas sam za vas pripremila još jedan video. Sorry, danas sam snimila već jedan motivacijni video i sad nešto tako razmišljam i padne mi na pamet jedna misao koja mislim da je stvarno ono možda koristi svima vama. A to je nešto što znam da većina ljudi ne praktikuje, a super je stvar. A to je, ja tako nekad tepam sebi. I mislim da je to vrlo lekovito, mogu vam reći. I ne samo da tepate sebi, da ono umilno sebi govorite, nego da prosto razvijete tu neku novu naviku, da imate te, kako da kažem, unutrašnje razgovore sami sa sobom. To je toliko lekovito da vam ne mogu objasniti. Probajte, molim, zato što je, tako nekako ste više svesni svega i više ste svesni tog svog unutrašnjeg deteta, svog nekog unutrašnjeg glasa, šta je ono što se vama sviđa, što biste vi, znači te neke vaše senzitivnosti i nekih vaših, kako da kažem, ono što je vama bitno, neki vaši standardi, znači neka vaša htenja. Tako pričajte sa sobom, ono kao, e, mila moja, ajde sad ne imam pojma, idemo da legnemo, ajde sad ćemo malo da jedemo, ajde sad ovo, jer bi ti sad, ajde malo da čitamo knjigu, jao, kako te volim, jao, i tako. Mislim, da to sad zvuči malo, ali ono, u suštini je vrlo, vrlo, kako da kažem, jer mi smo navikli da budemo diskonektovani. I ono, ne daj Bože slučajno da tako nešto čovjek priča sam sa sobom, to je odmah ono ludilo i ne znam ništa. Ono, pa ja mogu da se kladim da svi ono najmudri ljudi ono ove planete ikada su svi pričali sami sa sobom. Jer tako nekako to je taj razgovor sa našom dušom, kad nema kamere, nema laži, nema prevare, nema niko, čak i sa ne znam kakvim prijateljem, ne znam šta, uvek imate tu jednu masku, uvek ima ta jedna maska koja stoji. I ne mislim to ništa loše, svi smo i ljudi takvi, ali kada pričamo sami sa sobom, to je uvek ono kao nekako, prosto nema, to je to. I u takvom trenutku i možeš da čuješ sebe, ono nešto, neko svoje, ono najdubinskije htenje, nemam pojma, ako ti se nešto, šta ja znam sad, ni ne znaš da nešto hoćeš, recimo, ili ni ne znaš kako se osjećaš u vezi nečega. I prosto to dođe, to ispliva u tom razgovoru. Ali ako ne praktikujete taj razgovor, onda, mislim, to neće ni doći. Znači, imaš sad odmah kao ja, i sad odmah kao se prosvjetliš nešto, dođe ti neki odgovor. Ne, nego da to stalno to forsirate, taj razgovor. Znači, kad ste sami koji sad nećete na poslu ići tako hulu da janja, naravno, ali ono kad ste, kad imate priliku, kad ste sami, kada ste u kući, kada, nemam pojma, znači, vidite vi sami kad i kako, ali prosto tako sebi sa ljubavlju se obraćajte, probajte da sebe ono nekako, kao bukvalno imate taj utisak da pričate sa četvorogodišnjim detetom. Znači, dečak, devojčica, nije bitno, obraćajte mu se tako. I znam da to sad zvuči, ne znam, ovako ili onako, ali probajte zato što je jako, jako lekovito i nekako vidjet ćete da u istom momentu i vi, istog momenta nekako i vi smekšate, sve nekako, nekako budete raspoloženi i ne mogu ošto da objasnim taj osjećaj dok ne probate, znači nećete to vidjeti. Tepajte sebi zato što uvijek smo željni ljubavi, ljubavi nikad dosta. U detinjstvu 99,9% nas smo bili zakinuti ljubavlju na neki način, u nekim situacijama, od nekih ljudi, kako god, šta god, znači imali smo razne traume, ovo ono. Tako da možete samo da koristite sebi time. Znači, obraćajte se sebi sa ljubavlju. Tepajte sebi kao da ste malo četvorogodišnje dete. Verujte, znači probajte, jer zna da zvuči ludo, ali probajte. Ljubim vas puno i vidimo se sutra, pratite me na Twitteru, pratite me na Google+, dođite na forum, na sajt i na Face. Vidimo se. Ćao!